Ženo, kameni rode nižih rodova, da li si spoznala ovo vreme? Kojim stazama gaziš, čije mostove gradiš i kome kašiku daješ? Jesi, naravno, ti si čvrsta, nežna, sposobna. Zato ne pristajem da te lome, ne pristajem da ti ruše mostove i skraćuju ruke, reči u etar, vitešku snagu zatvaraju četiri zida. Došla sam da se pobunim za one pre mene koje to nisu umele, koje su ćutale i trpele. Ovde sam da okrenem lice vatri i kažem dosta je. Predočili su mi kad sam bila dete šta sve ne mogu zato što sam žensko. Došla sam da kažem da im nisam poverovala i da nema više vremena da ćutimo. Nijedna više ubijena, silovana, pretučena, ostavljena bez nasledstva, ponižena, zastrašena. Došla sam da se zajedno borimo i kažemo ni jedna više. Ne dam sve svoje godine, ne dam svu svoju energiju, sve svoje nerve, ne dam ništa od toga. Želim da živim normalno. Ti si pravnica, ti književnica, ja sam arhitektica i majka i kuvarica, ja zbog tebe i sebe ne pristajem da on lupi šakom o sto. Ne pristajem na uvrede i omalovažavanja i jeca i devojčice koja kroz ključonicu gleda muškarca koji fizički zlostavlja njenu majku. Dosta nam je i borbe i zakona bez potpune realizacije. Zaštitit ću vas, zaštitit ću sebe, jer svaka žena može to. Žena, majka, ćerka, drugarica, sestra, otirač ili meta za pesnice. Ni jedno, ni drugo. Biće, ljudsko biće, čovek od krvi i mesa. Zato ne pristajem da ni jedna više strada. Ja odlučujem o svom životu. Ne pristajem da me lome. Moja čarolija se desila onog trenutka kada sam počela da prihvatim i volim sebe, baš takva kakva sam, za današnji svet nesavršena. Ja sam žena koja sebe ne umanjuje, koja svoje potencijale uvažava i smatra da ne treba da ima manju ulogu od svog partnera u bilo kom aspektu svog života. Zato ne pristajem. Zauzet ću se za vas. Kako da očekujem od drugih žena da progovore ako ja ćutim? Dragi moji, treba nam slobodno nebo bez staklenog plafona, to su slobodne ulice. Treba nam da budemo primljene na posao, iako kažemo da planiramo proširenje porodice. A država se zalaže za povećanje nataliteta. Kako to ide jedno sa drugim? Treba nam da se oslobodimo starih okova, ćuti, dobro je da imaš i to. Nije dobro, jer nam je potrebno i to i mnogo više od toga. Nisam feministkinja, ali sam često ljuta zbog nepravde prema ženama. Zašto je problem biti ljut ili ljuta? Zato pridržite vrata nekom muškarcu, platite kafu svom drugu, dajte primer ljudima iz vašeg okruženja, naljutite se kada neko ima komentar da neka žena nešto dobro ne radi samo zato što je žena. Objasnite. Volite najpre sebe i ne stidite se da to i pokažete. Dajte primer. Osnaživanje žena najvažniji je preduslov za unapređenje planete. Ako su žene potlačene, svi gube. Kad su žene uvažene, svi napredujemo. Borimo se za bolji svet, a boljeg sveta neće biti ako ti ne ustaneš i kreneš odmah. I imam za vas jedan zadatak. Na sledećoj kafi sa prijateljima započnite razgovor. Pitajte ih, hej, na šta ti ne pristaješ? Negde sam pročitala da je težak razgovor onaj vredan vođenja. A možda se iznenadite, pa vam baš ovaj bude inspirativan. Učini da se neki skeptik zapita i na kraju krajeva nešto i promeni. Svaka borba protiv, po mom mišljenju, je unapred izgubljena bitka. Kada bi se ljudi umesto protiv borili za, svet bi možda manje klečao, a više ponosno stajao. Žena je rodila sve nas. Žena rađa i revoluciju nepristajanja. Hvala.